Evo nas u razgovoru sa Radoslavom Vesićem, Vesom, direktorom fudbalskog kluba Karađorđe. Evo, gospodine Vesiću, jesen je pri kraju, da kažemo, pretposlednje kolo danas protiv Morave, ostaje još jedan meč protiv komšija u Aranđelovcu. Koliko ste zadovoljni učinkom, s obzirom da su bili tu šareni rezultati, ali ste i dalje u vrhu? Pozdrav tebi, gospodine Stankoviću, i pratilocima vašeg portala. Pa da vam kažem, očekivanja su bila ovakva kakva i otprilike i jesu. Jesenji deo prvenstva je u potpunosti izjednačen, da kažem. Izdvojila se jedna ekipa, sve ostalo je tu negde. Svako može da pobedi, kao što se i vidi iz naših rezultata. Mi smo bolje rezultate postigli na strani nego kući. Izgubili smo nekih 7 bodova gde nije trebalo kući. To se desilo ovako, sa tih 7 bodova bili bi čak i prvi. Pitanje je da li bi pobedili to što ste izgubili kući, vi ste nadoknadili na strani, pa otprilike tu negde. Tako je, i sa tim znači moram i da budem zadovoljan. Osvojili smo nekih 17 bodova, očekujemo da danas posle utakmice uzmemo još 3 boda, to je 20. Imamo još jednu utakmicu sa komšijama, sa Šumadijom, to relativno uvek igramo dobro u Aranđelovcu, ali vidjet ćemo, sa tih 20 bodova, ako se zadržimo u jesenjem delu, to je ipak korektno, jer pretpostavke su da se za opstanak u ligi je potrebno nekih 30 bodova osvojiti, znači da bismo ostali u ovom stepenu takmičenja. Nadam se na proleće da ćemo to uraditi. Veliki uspeh je što smo jesenas, znači za jesen, pripremili ekipu. To su sve naša deca. Znači, vratili smo našu decu iz klubova gde su igrali po strani, tako da imamo samo 2 do 3 igrača sa strane, tako da smo to ipak pokušavamo da od naše dece ovde napravimo jedan kostur za buduće takmičenje. Samim tim smo vratili malo i publiku na teren, tako da je to veliki naš uspeh. Da kažemo da Karađorđe dobro igra protiv klubova iz Aranđelovca. Ove jeseni protiv OFK Aranđelovca je bilo 2-0 za Karađorđe. Sad opet gostujete. Izgleda da vam odgovara kad igrate protiv komšija. Više vam odgovara da igrate u Aranđelovcu nego na svom terenu. Tako je, da li je to neki pritisak ovde kad igramo kući i ove par utakmica što imamo, znači taj neki pritisak kući što igramo, nema razloga, naša publika je mirna, tako da, ali opet kažem vam, verovatno malo više nam odgovara igre na strani iz razloga što, kažem, ekipe koje dođu ovde i koje nam se zatvore nama, taj bunker verovatno ne odgovara. Mi igramo, imamo loptu u nogama, znači do 16 metara do završnice imamo non stop loptu u našim nogama, međutim nemamo tu završnicu jer ne znamo, izgleda da probijemo taj bunker, a to je veoma i teško i uraditi. U svakom slučaju, hvala vam. Hvala i vama.